Velikim aplauzom nagradila je staropazovačka publika Anđelu Josifoski, violinistkinju i violistkinju iz muzičke škole Kosta Manojlović u Zemunu. Pred punim gledalištem u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi svirala je dela Sarasatea, Jegera, Hofmajstera, Šumana i Prokofijeva i pokazala zašto je nosilac brojnih nagrada sa muzičkih takmičenja, i to jednako u kategoriji violine i viola, što nije tako često u svetu klasične muzike. Tek sam počela da sviram sa 6,5 godina, 7, tako što me je baba odvela muzičku školu i tako je sve krenulo. Zahvaljujući naravno mami i tati koji su mi uvek bili podrška. Također sam krenula da sviram violu pre 3 godine i veoma sam srećna što sam uopšte krenula da sviram. Ovo je jedan od njenih posljednjih koncerata u Srbiji pred odlazak na prestižnu akademiju Menjuhin u Švajcarsku. Nastupala je uz klaversku pratnju njene majke Smilje Josifoski, a na bisu su joj se pridružili otac profesor Marko Josifoski i Ljubinko Lazić, čiji su đaci imali javni čas pred ovaj koncert. Da prevučem publiku, da dođe, da vide šta su prave vrednosti i kako neko može puno da postigne ako vežba i ako radi, a i sentimentalno sam vezan za to dete koje će to od septembra nastaviti svoje školovanje u Švajcarskoj. I ovo je njen možda neko od poslednjih koncerata u Srbiji, sve će dalje biti u zapadnoj Evropi. Za 20 dana na Svetski dan muzike, 21. juna, škola Ljubinka Lazića će održati koncert pred raspust. Ako bude lepo vreme, bit će to koncert klasične muzike pod vedrim nebom u najkraćoj noći u godini.